Dan 11. 9.02. Svi ukućani još uvek spavaju. U toku je nedeljni zadatak. Ivan je petao, a ostali ukućani su kokoške. Zadatak ukućana je da u sebe uvek nose i čuvaju jaja. Veliki brat ovog jutra u potpunosti dočarava atmosferu nedeljnog zadatka zvucima iz kokošinjca. Mlaka i prašak, i onda razmutiš prašak u te vode i potopiš. Malo nek ti odstoji, znaš. A? Možeš i drugo da natopiš. Jel mogu ja da diram tvoje stvari? Koje drugo? Možeš da nemaš? Sad to kolače praviš. Tako je. A da pojedemo nešto. Bo, idem po fjugio. Patim. Tako je. Hvala. Kako? Ovo, fakat neko cirkus. Dobre. Pokušavam, ali mi neće da uspira. Idi je. I odmah mi se vraća. Došlo. Da, da. Ti se to tako ispireš? Da me puni vode, prvo. Da li ispiješ? Ovo je plastika, znaš. Da. Ali specijalno nije. Pa ja koliko znam, može, ali aj možemo staviti u tanjir. Ali znaš šta imaš onda defrost? To je. To je na ovo. Da. Samo si pojela to. E, si začula žumanca? Da. Bravo. U čaši sam mi stavila. A što jedeš samo bijelo? Zato što je banca zajavila žumanca i puno holesterola. Većina ukućana je u dvorištu. Edin komentariše bliskost Marka i Daliborke. Hoćete li se vi šemti ili da vam pjevam? Pa to hoću da ti kažem. Marko me sinoć izmasirao. Samo izmasirao? Pa da, šta će više. Maja i Jena razgovaraju o Giancarlu. Samo čeka priliku, znaš, da prospe neku svoju filozofsku misli. Govori mnogo i glupo. To je... I onda kad počne. I sad ti, znači, gledam ga ovako. I sad, pazi, znači, uopće ne želim da se skoncentrišem na gluposti koje pričaju. Stvarno gluposti, ne bilo nešto totalno nepovezano. Znači, počne sa jednim, pa udari neku sredinu, ne znam, desetu, da bi zaključak bio totalno fatalan. Za mozak. Za sve. Ja onda zašao kao... Da. Taj rad. I onda kapiraš. To ti je to. Jesi li se osušila, mala? A ja sam sad ostala i mrlje. Moram da skinem.
Što ono? Znači, kako ga vidim, već je ono... Pa meni je smiješno što on kuša da se prilagodi bosanskim fazonima, a u isto vrijeme želi da bude fin, ali tu malo i sabijanskog se začini, ali i tu je i flamenko. Da. E, tet, čuče, brate, vrhunski. Kao za snukers. Deset i četrnaest. Zbog neuspešno izvršenog prošlonedeljnog zadatka Najbolji prijatelji, budžet Ukućana je ove nedelje umanjen za 40%. Najveći problem Ukućanima za sada predstavljaju cigarete. Neki Ukućani su već ostali bez njih. Anđele. Počelo, je. Anđele. Ena cigara. A ja sam Anđel. Mene sad je ova gospodica koja drži cigare, pa mi je treba Anđele. A Ena jednu cigaru. Kažem jednu cigaru, Ena cigara. Deo Ukućana je u dvorištu. Raspravljaju na istu temu. To sad nije dan jedan ceo da nemamo, nego će to biti i tri cela da nemamo cigara. Bogam neću. Miroslav je u ispovedaonici. Da li i dalje razmišljaš o napuštanju kuće? Da se ne lažemo, ne razmišljam uopšte sada. Ali jebi ga. Jebi ga, ja ne znam, ja ne imam druga, otkud ja znam šta će biti za 10-20 dana, možda se nešto mi iznerviram i ne znam šta, mislim, glupo mi sad da kažem da sam, bolje nisam rekao da mi sad dobro, možda me kaznite za ono što sam radio, jebi ga, ali šta ja mogu, jebi ga, kad sam takav. Šta se umeđu vremenu promenilo? Nije se promenilo možda ništa, ali ne znam. Ne ulazim više toliko u rasprave s drugima, pusti mi. I kad čujem nešto što mi ne odgovara i kad prepoznam nešto da bi možda reagovao, prećutim. Kad je nešto, eto sad dva dana mi je super, ono, lepo mi je. Ja, umem i ja da uživam i da se igram, ali samo tamo kad meni odgovara. A kad ja znam da to ne valja i da to nije lepo, šta mogu kad sam takav? A kad čim vidim da meni nije lepo, da se ne osjećam dobro, ja odmah oću kući, ko dete neko. Zašto si u nedelju razvalio vrata ispovedaonice? Kako da ne... Ja sam rekao, ako ne otvorite, razvalit ću. Vi niste otvorili. Znači, ja sam protiv volje. Ja ne mogu da budem ja... To ja sve umislim u mozgu. Ja sam se istripovao da ne može meni niko da odredi da ja budem rob nečega, po cenu nečega, po ne znam šta. Znači, da za mene ne postoji prepreka ako ja umislim u glavi... Nisam ja ni umislio. Verovatno bi sad, dobro, ne bi sad, sad da mi kažete, sad bi ostao da spavam, odet do ujutru, bole me, dobro, ali da ostaje to vrata otvoren, da mogu da jedem i pijem iz frižidera. Sad bi ostao to uradio, ali onda, em sam besan, em ovo, em ono, istripujem se da je kao ovo sad zatvor za mene, da ja, a ja sam kao ti si Miroslav, slobodan čovjek, ne može tebi niko ništa, otvori vrata, ali ja sam spreman, bio sam spreman da nosim i posledice za svoje postupke. I spreman sam i sada. Miroslave, pravila velikog brata važe za sve Ukućane. Pa znam, ali se trudim, evo. Jes pokušao? I šta je na kraju bio razlog zbog koga si hteo da napustiš kuću? Znaš što sam ja budala, zato što ja čim radim nešto što meni odgovara, kad je lepo mi u kući i meni se ostaje. A čim je nešto što nije lepo, što meni ne odgovara, meni se ide kući. Eto, to je razlog, najiskreniji koji postoji. Marko i Jena su u ženskoj sobi. Komentarišu nominacije i ostale Ukućane. Da nisu to očekivali od tebe. Ko je rekao? Nisam ni ja od tebe očekivala. To što si najmlađi posle mene. A dobro što sad, pogreši čovjek. Ti si mi bila onako prva na tapetu, šta ti kažem? Zašto? A? Dobro. A dobro? Najvažnije je ne ostati dužan. Otkud sam znala, jebo? Najvažnije je ne ostati dužan. Bog me kazni. Pa čuti, gde ćeš mene, da li si lude? Ma da. Dva dana su me nervirali sa mnom.
jedna osoba najviše, druga onako u naletima. Jedna osoba najviše, to sam ja. Da. Da. Primetio si, mi nerviraš užas. Ne ti, znaš ko. Ko te nervira? Sajko. Što? Oprate, mili. Jako, jako. A nije, mene samo nervira kad počne da priča nešto i odleti na drugu temu. Nema smisla, ali on ima se... I nervira me jako, mi nešto se sprdamo i smajemo se i on dođe ponovi to isto i kao... Zašto to radiš? Čemu? To... Evo, bigi, ubijaš me s bubicom! To me nervira, onda sad ću ti reći šta me još nervira. Konstantno forsiranje da je poliglota, a zna dve rečenice. Na tri jezika. Onda šta me još nervira? Bengalski tigar. To me još najmanje nervira. Ne znam, baš sam pričala. Mislim, nisam pričala uglavnom. Keva? Pa ona me ne znam, nervira me to što je tako... Ono, mislim, kako jebote možeš ti, dve devojke se ošure na kafu, ona dođe, nemojte, tako mrtva hladna, nemojte pipati, ne znam, šta je u dvorištu, bubu. Šta, znaš, ono? Užas. Alona tako. Mene ona najviše nervira od svih. Ali kako, ona ima ovaj... Mi pričamo, evo sad dajem plastičan primer. Primer sad ja i ti pričamo o mi organu, ona kao, da, moj muž je bio na planini, ja to. U kuću velikog brata je zalutalo 12 pilića. Dok se ne javi pravi vlasnik, veliki brat je odlučio da ih ukućani čuvaju. Peto i Koke dobijaju po jedno pile na čuvanje. Pile uvek mora da je u blizini svog čuvara Koke, odnosno Petla. Koka mora da čisti za svojim piletom. Znači, znate već šta to znači. Svako pile na nozi nosi ime Koki koja ga čuva, tako da ne može doći do zabune. U vremenu trajanja zadatka pile treba da je uvek uz vas, ma šta radili. Kad ste u toaletu ili u tuš kabini, pile mora da vas čeka ispred. Svi pilići moraju da do kraja nedeljnog zadatka ostanu na broj. Peto će vas obaveštavati o dodacima zadatka. I zadatak čuvanja jajeta je i dalje na snazi. Veliki brat, to je to. Pilići su dosta osetljivi, kao pačići isto. Znači, ljudi, pazite. Ja ću da pazim. Nema gnjavljenja, da. Neće. Nema gnjavljenja. Marko, kutiju stavimo ispred toaleta. Jo, kokoška, ladno. Pa to su velike kokoške. Pa to su... To su kokoške. Jesu! Oh my god! Ja ne smijem! Biće ručka, biće klopi! Ja ne smijem! Vidim, ej! Gde ste milice? Woo! Dragana! Joj, pa to treba ljudi uhvatiti! Čekaj, prvo da napravimo kokošinjac! Čekaj, ovdje imamo maketu kako je pravi. Evo da je! Evo ga, Marko! Dođi, Mare! Čekajte. Dobro, nemojte da ih dirate još. Vidi kako je ona uhvatila svoje. Mi ćeš te, miran. Kako da? Pile! Dragana je tražila da razgovara sa velikim bratom. Ja onu kokoš ne smijem dirati. Ja se nje bojim, pošto kad sam bila mala, skočio bi opet za vrat i odat se bojim kokoški. Da je bilo pile, pa u red, pile bi smjela, ali ovo ja dirnut neću. Ili ne smijem? Bojim se. Da me kljucne još. Da je bar mala koka, nego volka koka. Dragana, kako ti se dopada Petao? Koji, Ivan ili onaj pravi? Ivan. Šta ja znam? Dobar je Peto, brine se ono. Znači, bilo ko drugi od muškaraca da je dobio ovaj zadatak, ne bi se brinuo ko on. On je od njih svih najodgovorniji, koliko ja vidim. Znači, svi muškarci. Znači, manje bi bilo odgovorno od njega. Neki manje, neki više, ali ne bi bil ko on, garant. Kakva su tvoja osjećanja prema njemu? Osjećanja prema njemu, kakva će biti? Što ja znam, tu, eto, po zadnjih par dana kao neku...
kroz Zezu pokušam da ostvarim komunikaciju sa njim, a kao on to nešto malo i prihvata. A inače, jako čutljiv, čudan nekako na svoj način. Možda to i nije čudno, ali za mene koja brbljam non stop jeste čudno. Da neko može čut toliko. Ali ne, to okej, momak, nije loš. Ja mislim da je čak i jako, jako dobar, pedantan, odgovoran i sve. Možeš da napustiš ispovedaonicu i budeš dobra koka. E mi, ja sam bojiš da ga ne uvijem. Mala na kuraži. Ja ne mogu ovo da gledam, majke. Zato što se muče, plaše se i muče se i ne može tako si življava neko nad životinjama, čovječ. Greota je, majke mi moj, Greota je. I juriš te uhvataš po rukama, jebote, ko, ne znam šta, ko su predmet. Glupostek mi izbace odmah u p***u materinu, neću ovo da radim, neću. Drži, oje! Neću da držim ništa! Smiri se, jebote. Da držite kokošće, ljudi, uopšte nije poenta u držanju kokoša. Šta je bilo? Miri se, skuliraj. Ej! 14.09. A onda ozir kaže, zašto ste dirale to što je palo u dvorištu? Nemojte ništa da dirate što ne znamo šta je u dvorištu. Jer rekao, okej, okay, i ovako. Znaš kad gledam ovako, nju je ovako. Šta da radim? I ona kaže, jeste, jeste, tako je, piše u pravilniku. Meni srce da iskoči. Maja je u ispovedonici. Zdravo, Majo. Zdravo. Kako se osjećaš? Odvratno. Zašto? Pa zato što mislim da je ovo sve glupo. Mislim, ne možeš tako da ubaciš životinje da neko to juri i maltretira i ne znam. Grozno mi je, znači grozno mi je. Majo. Poenta zadatka nije maltretiranje životinja. Da, vi mislite da će svi lepo da ih drže u rukama kao što treba da ih drže. Mislite da niko neće da se glupira sa njom kao što su svi izletali odmah ih pojurili ko nezdravi. Znači, dohvati ih rukom, ona, znači, vrišti. Vrišti životinja, znači ona i dalje steže drži rukom. Mislim, da. Da, svi su jako pažljivi i osetljivi, kako da ne. Prvo, ovoj životinji nije mesto ovde, a naročito ne na ovakav način. Znači, niko nema pojma znači šta treba sa njima da radi. Mislim, zgrabi je, drži je tu, ne znam. Strašno. Ukućani ne moraju nositi sve vreme svoje piliće. Oni moraju biti u blizini svog pileta u svakom trenutku i brinuti o njemu. Da, to recite onoj psihopati što ga je zgrabila ko nenormalna, znači dok ono vrišti, ona ga i dalje drži. Lepo mu je, ja ga volim. Mislim, i ono tebe voli sigurno. Rado bi ti isključalo mozak, garantujem. Majo, ko je psihopata? A ova žena što je zgrabila pila i kaže mi, pusti ga, viš da vrišti, mislim, pusti ga. Uplašilo se, znači prepalo se. Ne, on, ja njega volim. Mislim, ona njega voli. Bože. Majo, na koju ženu misliš? Koja žena ovde? Žena Veselina. Petnaest i dvadeset. Većina ukućana odmara u dvorištu. Miki priča o svom prvom lovačkom iskustvu. Vuk pojede ovcu, ovca pojela neku bubu, ovaj kokošku, kokoška glistu. A dobro, pije ovo, dobro, travo. Poenta je u tome, to je priroda, uvijek jače pojede slabije. A nije priroda da ti uzmeš pušku i da ideš da loviš, bre, Miki. Aj sad, šta mi pričaš? Mislim, dok ja sad moram da idem. Eto, znam, nisam, ja sam samo jednom ubio Bambijevu mamu, tad ne idem u lov. Tad ne idem u lov. Pa nije smiješno. Ja i deda išli. Deda imao sačmaru. Takav je običaj kod nas bio da te vodi deda da postaneš. Miki, ispričaj Maji kako izgledalo oko. Kao čovjeka kad sam pričao i kad sam vidio onu krv, onako da, ono, loptice, onako vazduh izlazi, ja tad nisam, ja dedi, da, nikad u lov više nisam išao. Ko je kokoš pustio u kuću? Niko. Možda
Moje nije. Dobar dan. Tražila si da razgovaraš sa velikim bratom. Da. Izvolim. Hvala. Htela sam novu etiketu sa svojim imenom za pile, pošto je spala etiketica. Etiketu za kokošku ćeš dobiti kasnije. Veliki brat će te obavestiti kada. Kakva je atmosfera među ukućankama posle ovog zadatka? Pa nešto, se ponašaju kao da nikada nisu videli kokošku, videle kokošku. Dosta različita. Kao da je to u pitanju nekako maltretiranje, što meni čudno. I ja mislim da će vremenom da se otopli ta atmosfera. Moje očekivanje. Take me. To sam ja napravila. Podneti ovaj kostim više. Pa ja isto. Ja. Pa ja isto. Što bi rekao, Edi, nikad nisam bio bliži Bogu. Ali ne jedem inače puno, inače jedem jako malo, valjda ovdje. Ja ovdje što je rekao svinja, valjda zato što se bojim da ću nesa hrane, bolj biti glad. Moguće, da. I straha jedem, me sam što nije, ne jede. Ko što je tvoja baba rekla? To sam, jebem, mrdli. Ej, bila moja baba. Jao. Jao, fuj, čakaj, joj. Jao. Razbili smo jaje. Razbila sam. Razbili smo jaje! Pete, razbila sam jaje! Ena, nosto. Ja sam mislila da neću ja biti taj čovek. Ti si kriv, Marko. Ena, biti prva koja će da razbila. Zašto? Sad ću te gađati. Nosto, plomi noge, što ne bi jaje. Očarao sam te, Ena, vidiš da sam provalio čemu. Mrš, bre. Jao, bre, Ena. Šta urade? Ko će sad ovo da čisti? Kad se to usmrdi? Pa toliki drug baš nisam. Šta? Neka čisti koja si jebo. Izgleda će morati neko od nas. Ajde, ja ću. Je ona povraća? Šta ona radi? Povraća! Mrtvi su jebeni zadatak. Kurat mi ide. Nećeš se moći da ga udariš sa tobom. I kraj priče. Oba. Povraćam zbog jaja jebenog. Da si ga ste rešila, čuti, šta ti brinu? Evo, s ovim, brate, da vataš kogu, brate. Prvo, vati kogu, pa idi, pa. A ne s vrata, čoveč. Govori veliki brat. Veliki brat poziva Enu u ispovedalnicu. Njih ubiti tamo sve. Gde mi kapa jebena mrtva raspala? Pička i materna glupava. Veliki brat je pozvao Enu u ispovedonicu, jer je prekršila više pravila velikog brata. Ništa, pukla sam, popizdela sam. Da. Sve, živo sam iz sebe ispovraćala. S ovom kretenskom kapom, ne znam, zvali su me. Nek mi otvore danas.
Zdravo je nam. Bravo. Gde je tvoje jaje? Puklo je. Kako se to desilo? Slučajno. Ležala sam i vodu sam držala u ruci i ja i Marko smo se nešto zezali i malo je vode na kauč palo i onda sam je htjela to da očistim i ispalo mi je jaje. Kao što ste videli, verovatno. Zašto si besna? Jako sam besna, zato što ne podnosim smrad i odmah mi se kreće mučnina i besna sam što sam slomila to jaje. Tako slučajno da sam uzela da sam ga razbila pa da znam zašto. Ovako sam slučajno razbila svoje zdravlje. Rizikujem zbog skrnavog jajeta i eto, zato sam besna. I ova jambolija me nervira što moramo da je nosimo, zato što me sve svrbi od nje i pretoplo mi je i neispavana sam i milion stvari ima zašto sam besna. Nemoj, molim. Moram u WC, ustraću se, kako ne duči u vas. Nemoj, samo ovako spustiš. Nemoj. Pa nemoj. Pa kako da uhvati? Aj, neću zbog te, neću zbog Maje, aj. Pridrži mi moje jaje. Ja polako, kenjaću se. Pa pokažimo, Majo, kako treba, kako bre. Požuri. Pa pokažimo, ne znam. Evo, neću, odustao sam. Pokažem ili ja ne hvatam kokoške, znači, ali ljude, kad zgrabim, tu nema beže. A šta ćeš raditi kad budeš morala u WC? Šta? Ja sam već išla u WC i bez kokoške. Znači, ti si prekršila pravilo to za kokoške. Jesam. Zadatak pao. Znači, 20% mađe. Puštaj moju. Ena, juče te veliki brat u tri navrata opominjao za nenošenje mikrofona između 10 minuta posle ponoći i 26 minuta posle ponoći. Danas, u 12:28, si u dvorištu uticala na nominacije. Otpevala si pesmu za oproštaj ukućana i sugerisala da će sledeće biti Keva, to jest Veselina. Ju, dobro, dalje. U 13:13 u ženskoj sobi si sa Markom razgovarala o nominacijama i pokušala da utičeš na njegove nominacije. Rekla si Marku da si bila iznenađena njegovom nominacijom i rekla si da je najvažnije da ne ostaneš dužna. U 16:28, pre ulaska u spovedonicu, danas si opsovala velikog brata i rekla pička i materina. Da li si razumela? Da, ali nije tako kao što je prenešeno u potpunosti. A to za velikog brata ne znam uopšte da sam to opsovala. Za velikog brata možda sam rekla nešto drugo. Ena, da li znaš da je razgovor o nominacijama između ukućana zabranjen? To podrazumeva i svaki pokušaj uticaja na tuđe nominacije, predviđanje ili nagađanje ko će biti nominovan ili iznošenje razloga koji mogu poslužiti da se neko nominuje. Osnovno pravilo velikog brata je da nominacije moraju biti vaš lični izbor i da ne smeju biti plod ničijeg uticaja. Ena, veliki brat te kažnjava time što si ovim prekršajima same sebi nominovala za izbacivanje ove nedelje i nećeš učestvovati u procesu nominovanja. Deo ukućana je u bašti. Zbunjeni su Veselininim ponašanjem. Nije zadatak prezobojio to dače. A nije to bolje, njoj nije dobro to pa. Vrši lice. Ona se trudi na sve načine da bude interesanta, zanimljiva, da skrene pažnju na sebe, njima, ne nam. Sa nama je pokušala kao u početku sila da glumi. I toliko se opustila da je to postala navika i onda... Mislim da se žena razbolela, treba joj pomoć. Ena i Jelena su u ženskoj sobi. Ena je pre 35 minuta razbila svoje jaje. Posle negativnih komentara na račun ostalih ukućana, na red je došao i Ivan. Kako mi muka. Ovo je Ivan. Kakav je to komentar? Ko je, šta je? Znao sam da ćeš ti prvo da razbiješ. Po čemu si ti i koji si ti, molim te, faktor ovde? Što je bagati zbog njega? Šta je on? Šta je on? Šta se me retardirana? Šta? Ej, alo. Ko sam u vrtiću, Gari je dobio kostim petla i tripuje se da je važan. Ja ne razumem o čemu mi pričamo ovde, jel ovo... Šta?
Ako ja radim sad fiskulturu, ću da ih preplašim. Nećete, slobodno. Što, pa ma? Što bi ih preplašili? Tako vam rekao da ćutite, znaš kako Tetka u selu sve duljnje. Ukoliko budete radili fiskulturu u ovoj odeći, jamboli, u kojoj što? Umiremo. A kako si sinoć igrao, ono? Sinoć je to bilo Kaže, Ivanko, donesi vode! Ono traktor, sve, sve, sve. Donesite stolicu. Oni rade, što rade. Idem u spovedonicu, ja kažem da ženi treba pomoć. Ide majke. Ide života. A drugo ništa. Ja se ne zajebam. Potreban joj je psihijatar, doktor, lekar. A mislim po nekim njenim pokretima i po nekim njenim... Stvarno to samo može da bude tako nešto. Ništa drugo. 100%, bre. Pa da ne bi došlo do nečeg većeg, bolje što pre to dorešiti, da ne dođe do većeg problema. No, nema šanse da je normalna. Ja sam došao ovde zbog nje, da... Dobra je žena, vidi se, mislim, sve je okej, ali... Mislim da joj treba pomoć. Doktora, psihijatra. A, Eri je završio na tebi. Šta je radio? Ena slomila jaje. Ena slupala jaje. Stvarno? Slučajno. Da? Nije, nestvarno ga je. Tepih. A šta je s mojim? A ono ja što sam ukakljila sam obrisala. Čekaj, kako ga polupala? Ispala je. Samo još jedno ljudi. Jel u vas je sobi na tepi? Ne, ovdje. U drevi. Jeste obrisala? Joj, mora i da pere. Maja obrisala. Smrće. Nisam obrisala. Jel da? Šta? Jesi normalno, ja ću da brišem. Pa zar nisam brisala ono jaje? Pa ko je brisao? Ja sam onu kaku. Jao, brigago, bosanko jedna. Pa šta je, zbrisala ti ono jaje? Pa brisao sam, ćuti da ga ubacujem. 17:33. Većina ukućana je i dalje u bašti. Ena je u ženskoj sobi. Veliki brat je pre 40 minuta kaznio Enu za grubo kršenje pravila velikog brata. Da. Šta je to? Pa ništa, sve se. Leži mi se. Jesi možda vidio moju kokošku kako izgleda? Sve su tamo na okupu. Pošto mi se ide u WC i kupa mi se. Ajde, sad ću da ti uhvatim. Pa ne moraš sada. Posle ću joj namotati. Ste stvarno povraćala? Da, baš, baš. Moje čoveče. Još mi se povraća. Ne mogu misliti ovaj mirista jajeta kada osjetiš. Šta se teo kažem? Da, sorry, mislim, ja sam reagovao i malo, možda si me čuo. Pa nije ti bio potreban na komentar uopšte. Bez veze, da. Ne, mislim, naravno možda imaš takav komentar, ali daj mi argument, ono, na osnovu čega. A palo mi na pamet, to prvo, baš sam razmišljao i rekao, ajde, kome bi mogla se desi, Eni. I onda, od cijelog toga što nisam verovao da ti se desilo, onda sam reagovao tako. A što baš meni misliš da je prvo trebalo se desi? I moglo? Pa ne znam, zato što ne brineš o stvarima. Eto, tako imam neki utisak. Ja ne brinem o stvarima. Pa ne brineš, onako, ono, okreneš se brzo vamo, tamo, nešto. Misliš zato što sam tako dinamična? E, to. Kao dobro, ima tu i dinamičnih ljudi. Ali, palo mi napad, nisam komentarisao ni sa kim, da li meni možda da se desi, da li tebi možda da se desi, jer sam zapravo siguran da je moglo i meni da se desi. Ja zbog toga nisam to pominjao, ali mi je prosto kad ti se desi, rekao je, ne mogu da veru, ali ne mogu da veru. Pa eto, vidiš, uopšte mi... A dobro, svakome možda se desi. Nije mi ispalo u dinamici, nego baš kad sam ležala mi ispalo. Skliznulo mi iz ruke, jer je bilo klizao. Namazala si ga od sunca, sunčanje, krema. Da. Što ne izlaziš iz sobe sada? Pa ne znam, ne dam mislim. Ovde mi prija. Bolje da nisam društvo, nego sam loše društvo, tako da... Kad malo iskuliram, doći ću. Ništa, ima fora još jedan jaja da slonimo. Opušte. Možda sam ja na redu. Šta ti misliš, ko bi sad sledeći mogu da pomoći? No, majke mi ne. Nisam razmišljala o tome. Mislila sam da neću biti ja, ali ja to vidiš, ja sam. Zato što
sam spretna s rukama. A vidiš da ja sam i gotovo. Tako dobro, isto. Tako. Da. Isto bih vjerojatno i ja reagovao da sam na tvojom mjestu. Ne, nije meni toliko zbog ja. Ne, ali pazi, kad ti se neko nakači tako... Ne, gledam sad, ja snimam sebe što sam ja uradio. Ja sam se nakačio iz razloga, zato što sam mislio kao, ej, ne mogu, verujem, palo mi napad da će tebi da se desi i to je, desa. A da sam u obrnutoj situaciji, isto bih bio ono besan na ovo. To razumeš, to mi je momentom ispadne jaje. Treba da ga sklonim, a povraćam i se neću da ispovraćam tamo, trčim kao manijak. Upravo. Okliznem se, povraćam, ti mi bacaš takav komentar, hoću da operem ruke. Da. Ono sranje neće se otvori, razumeš? Da, umesto sam skočio ti pomogne i ja ti komentarišem, to znam. Tako da, ono, hoću da obrišem ono, a ne mogu jer mi se povraća i... Eto, stislo me. Da. Već dva dana me nešto stiska i gotovo. Ti me zove kad je za ovo pile da ti hvala. Mislim, ali što bi hvatala pile kad niko nije hvata pile, tako da idi slobodno u tebe. Šta niko nije hvata? Pa jedino sam ja pravio budalo od sebe i Mikiju donosio pile ispred WC-a. A niko nije? Koliko ja vidim, da, neko što se to. Čak se i smeju zbog toga što sam uradio. Najka, ja ću otići s pile to pa. Dobro, da me pozovi ako hoćeš, ali vidjet ćeš smijeti se. Boli mogu što će smijeti. Ništa, ajde, pozovim. Ajde. I sorry još jedno. Ništa. ...21 i 28. Jelena i Jedin su u ženskoj sobi. Ko se mada upravo na tuđim životom? Ali, meni je puno izazovnije i ljepše kad je ona umjerena. Kratke suknice, super. Ali da je stan sve kriveno, to mi je nekako isto frundrce neka. Svataš? Naravno. Tvoj momak Jovan tebi i stanu ti, ali stanu ti, ali tako da nije to, no. Ne idi. Iako ja se opustim da ono... Ja volim takve osobe koje, s kojim mogu otići olašce i ono, mi se zezamo i pipkamo pred svima, ono, ne interesimo, znači, ono, baš ono, opustimo se, možda i previše, ali baš me briga kad sam s nekim sam. Svašta ću rad, pospat ćemo se, zezat ćemo se skroz. Ne interesimo šta će koje sa strane reći. Ivan, Daliborka, Marko, Miroslav i Giancarlo su i dalje u muškoj sobi. Gdje? Godine i sada je kao to. Ja sam okay, posle... Moke mi, super. Ne gleda sad! Ti si imao ženu, neko. Koliko sam čuo. Pa, prijateljicu, ali nije što je možda. Ševa sam. Nije ševa, seks. Pa to? Nije što je ima seks. Pa što ne budeš s njom? A taca nema dečka, znate? To što Marko ima devojku, mene predstavlja ništa. Naravno. Znači, meni konkurencija da te vrste... Ali da se svijetati negdje da nije ovo, priznaj da bi ovaj... Neću da priznam, ne znam što. Ajde, priznaj da se malo ložiš na njega. Ma ne. Markice, priznaj. A-a. Što smo crvenila? Jaj, Daliborka, izvaljena si! Nisam pocrvenila! Izvaljena si! Daliborka u kuhinji pravi krofne. Marko, Nikola i Giancarlo joj prave društvo. Ivan, Miki, Edin i Veselina razgovaraju u dvorištu. Ajmo kišać. Nema se mi. Čekaj, ja volim kišu, koga je jebili pa. Kaka kiša, sneg, leba ste jebom. Udje, ovo nije kiša. Alo, ne psuj. Čim kažem, nemoj ti ih hoći. Šta je ovo, Ivan? Da ti smetaš što lajem dosta, što psujem. Ne psovanje. Što sam prost. Neke stvari mi ispravljaju. Reći šta da ispravljaju. Reći slobodno. Neke stvari, ali ne mogu sad da ih zunem, ali... Prvo što mi ovako smeta, što mi ne ide direktno, znaš... Ona, nije direktno, stvarno nije direktno. To je ono samo što tako da ne sipa nek devojke savio. Nijednu svoju potrebu, spavanje, hrana i ovo. Ne možeš da strpiš, nego ideš. Okej, okay, to mene ništa ne boli. Jedino što me često praviš šale, možeš ovako ili ovo, nego pre drugima, znaš, i onda mi napravi malo, uvijek da ti čuješ. Pridruži ti se Nikola i onda Ali ja kažem uvijek da ti čuješ. I gledam da me, ali zato što ovo...
moraš samo da shvatiš jednu stvar, da ti ne želim loše i da ne mislim da si ti loš. Znači, ja znam da preteram nekako. To si već rekao, to znam. Pazi, ja znam da umem da preteram, ali razumeš, u neprirodnoj smo ovde situaciji, razumeš, malo mi je ono. Ajde sad da unesem. Ali da se razumemo. Piškiri koji su već uneseni, ljudi. Ti jedeš više nego ja. Da, da, da. Ja znaš, znaš ti da ti više jedeš nego ja? Pa verujem ti, to je sigurno, to je sigurno. Jebi ga. Ja ću. To unutra, sad ću ja da sve, ne brinite ništa. Jedan minut posle ponoći. Veliki brat je ukućanima pred spavanje pustio muziku. Da će opustiti dedi ovaj snimak. A trenerka mi spala skroz. Ne bojiš, ja ne pijem, ja mogu da se veselim da ne pijem. E, mačko, počinimo, Važi. Ja povraćam kad se napijem, ne vodi. Nikola! Važi. Jedan i 30, posle ponoći. Ena i Maja su u ženskoj sobi. Znači, ne vero. Pa to, pa ja ne znam šta je to. Kako je to prekaš? Ne. I da je razvalio vrata od ispovedonice. Laž. To. Rekli mu da će spava tamo i on odlepio i razvalio vrata. Miroslav i Nikola su u dvorištu. Puše jednu od svojih poslednjih cigareta. Ja sad vjeruješ da sam pušio? Da. 80% ljudi je ono, u civilu. U suštini dobro ljudi, osim Marka, možda Jelena, imaju dobro. Obukla si jednu opačke majicu. Nema veze. Prlja mi s one strane. Mislim da su većina ljudi dobri ljudi sa svim svojim manama, koji bi ja i ti što imamo mane. Osim Marka i Jelene, za njih mislim da su dobro. Ovaj možda dečko i nije toliki gad, ali sam ljubomoran, lože se ribe na njega. Danas sam, jo Bože, danas mi je najgori dan u životu.